Ako Blic na naslovnoj strani, veliko istraživanje u Srbiji, šta mladi misle o Kosovu, Rusiji, ribnikaru, religiji, vojnom roku, bezbednosti i budućnosti. Ovde sada Blic donosi najzanimljivije rezultate tog istraživanja. Nole, ne znam da li je ovo početak kraja, to je on rekao nakon ovog poraza na Australijan Openu. Haris se i se... Da, to nećemo da čitamo. Novi protokoli definisat će odnos lekara i pacijenata, kaže Danica Grujičić, predsjednik Vučić od 1. maja 500.000 dinara za prvo dete. Srpski telegraf na naslovnoj strani. Tragedija zavila Kopaonik u crno. Trener se obesio. To je naslov u ovom dnevnom listu. Idemo dalje. Informer na naslovnoj strani. Policijska akcija Armagedon, pa otac pedofil. To je centralni naslov u ovom dnevnom listu. Da, otkriće uticajnog političkog portala u Americi. Američki portal Daily objavio da je senator Bob Menendez bio u bliskom poslovnim vezama sa gazmendom Litom zvanim Gas, koji je osuđen za vođenje kockarnica albanskih kriminalaca u SAD-u. I ovdje je naslov Đilasovog mentora Menendeza plaća albanska mafija. Vikend vesti, dobra taktika srpske vojske, to je naslov u ovom dnevnom listu. Danas na naslovnoj strani Vučiću se žuri da formira vladu da bi prikrio krađu, to kaže Marinika Tepić za ovaj dnevni list. Kurir, digla se Evropa, starim kontinentom se širi bunt poljoprivrednika. To je glavna tema u Kuriru i Vučić više pažnje da se usmeri ka životima dece nakon sastanka predsjednika Vučića sa Maricom Mihajlović, ženom koja je izgubila dete pre nekoliko dana u porodilištu. Idemo dalje. Politika na naslovnoj strani SNS prihvata saradnju, ali ne dozvoljava ucjene. Da li je na pomolu nova koalicija u Beogradu? To pitanje postavlja ovaj dnevni list. Večernje novosti, zakon o rodnoj ravnopravnosti, ideološko nasilje nad jezikom i identitetom, SPC i Matica Srpska, rodno-senzitivni govor nakaradan i neustavan, pod plaštom uklanjanja stereotipa promovišu se politika i praksa LGBT populacije. To je jedna od naših tema također ovog jutra. B92.net, Vučić saopštio sjajne vesti, nova pomoć države od 1. maja. To je glavna tema na ovom portalu, a na portalu telegraf.rs. Više neću da pešačim do škole, od sada ću ići autobusom. Zlatokosa dobila novi dom, Taskovići presrećni. Da, a mi štampu i nedelju za nama prelistavamo sa kolumnistkinjom nedeljnika Ljiljanom Smajlović i predsjednikom Nezavisnog udruženja novinara Srbije Željkom Bodružićem. Dobro jutro, dobrodošli. Hvala vam što ste ovde ovoga jutra. Pričat ćemo malo i o ovim političkim dešavanjima, ali najpre o medijskim. Proteklih nekoliko dana, evo Željko, najpre za tebe pitanje. Bilo je aktualna ova razmjena pisama između RTS-a i Dragana Đilasa. Prvo takvo pismo uputio je Đilas, pa kako je vama to izgledalo? Šta ste zaključili iz te prepiske? Zaključio sam da je RTS upao još gore tabloidno blato, da kolegijum RTS-a je nešto što ne postoji, barem ja ne znam šta je to, da su se poneli nepristojno prema ljudima kojih nisu uopšte ni pomenuli, a tu se između ostalog nalazim i ja kao predsjednik udruženja. U svom odgovoru oni pominju i mene, i Proglas, i Skup, ali ja se pitam koji Proglas, koji Skup, koji NUNS, ako je RTS u pitanju, jer mi za njih ne postojimo. Znači, ja tamo ne idem, predstavnici NUNS-a tamo ne idu, na RTS-u se ne čitaju naše saopštenje, naši stavovi. O Proglasu nije progovorena ni jedna reč. Zašto se sad u odgovoru Draganu Đilasu pominje to? Znači, oni obmanjuju svoje gledalce time što pominju stvari koje u svom programu ne pominju uopšte. A ja, na primjer, nisam ništa rekao o koleginici Kosjerin i njenom pravu da vodi skup koji je u biti državni. Mislim da
nismo se ni izjasnili o tome. To je Dragan Đilas napisao, je li tako? Jes, da, da. I on je zamerio ono što zameraju, ja mislim, i veliki broj građana urednicima RTS-ovog dnevnika, odnosno informativnog programa, a to je da je neravnopravnost očigledna u sadržajima javnog servisa, da su u velikoj prednosti predstavnici vlasti, počev od predsjednika države, da je opozicije bilo veoma malo i da je bio program neravno utežen, odnosno da nije bio u skladu sa zakonom, kao u ostalom i vaš program na televiziji Prve i ovi drugi, jer mi imamo sada jednu čudnu situaciju da REM, koji je zadužen za nadzor elektronskih medija, posebno medija koji imaju, koji koriste prirodno dobro, to je frekventni spektar, odnosno državno dobro, frekvencije, da se ti mediji i među njima i vaša televizija nisu ponašali u skladu sa zakonom o elektronskim medijima, koji jasno govori o obavezama pružavaca medijskih usluga u Srbiji, koji, naročito ovi koji koriste, to kažem, državno dobro i koji koriste nacionalne i lokalne frekvencije. To se isto dešava sa RTS-om. Mislim da je sa te strane da su predstavnici opozicije u pravu, da su bili u neravnopravnom položaju, a s druge strane ne razumem tu potrebu. Taj ceo pamflet mi liči na kolumne Ivana Radovanovića iz Informera i imam osnovanu sumnju da je on pisao, a Dragan Bujošević skraćivo taj... Isto je tu sumnju, isto je izneo i Dragan Đilas, isto baš tu istu sumnju da Ivana Radovanović... Zato što, znate, čitam nažalost svašta u svom životu, pa prepoznajem kad neko nešto pisa. E pa dobro, znači vi, Dragan Đilas, ste na isti način pročitali ko je, kako vi mislite, taj stvarni pisac. Da, u nekim stvarima se, na primjer, slažem i sa nekim drugim ljudima s kojima se generalno ne slažem. Da, pa tako se po ovom pitanju slažem sa Draganom Đilasom. Što se tiče RTS-a. Razumem. Ljiljo, isto pitanje. Kako je vama izgledala ta prepiska? Bilo je više tih pisama, najprije Dragan Đilas pisao, pa RTS odgovorio, pa opet Dragan Đilas, pa opet RTS i tako. Nastavlja se to. Dobro, pa meni se odgovor RTS-a više dopao nego Željku. Meni ne liči to na stil Ivana Radovanovića. Naprotiv, meni baš liči na dobar stil Nenada Stefanovića, koji je glavni urednik informativnog programa. I pretpostavljam, ja sam već kod vas to pominjala, jako mu zavidim na onoj formulaciji izveštavanje sa učestvovanjem, ja bih dodala nekad i huškanjem, koji konkurencija opoziciona na televizijama primenjuju izveštavanju sa događaja koje podržava. Da, ali toga niko nije pitao. Da. On treba da odgovara na ono što ga je ovaj pitao. Nenad, ako je Nenad pisao. Mislim, ja ne znam da je Nenad, odmah da se razumemo. Ne, ne, sve je u redu. Nenad je moj prijatelj, ja ga nisam pitala je li pisao, meni je prosto... Liči na njegov stil, da. Liči mi na njegov stil, na njegove argumente i to mi se čini. A kod Đilasa mi se jako ovo nije dopalo. Vidim da Željko nije čitao taj odgovor. Đilasov, ovaj prilično bedan i nizak napad na Milicu Nedić i onaj preteći ton koji je karakterističan za Đilasov, prilično arogantan ton prema medijima i novinarima, ono kada on kaže, evo sad ću da vam kažem za vašu Milicu Nedić, ona je, pa sad ne znam, pre 20 ili 30 godina, ostala neko vreme na Studiju B nakon što je preko noći radikali uzeli pod svoje Studio B. Ne znamo ni koliko je ostala, ni kako je našla novi posao. Bila je tad, mora da je bila vrlo mlada novinarka. To mi se čini strašno nekorektno. To je, i onda on kaže... Znači, to je napad. Nije napad. Znači, on ne priča u odgovoru, ne priča o tome kako Milica radi ili neki primer iz nekog Milicinog dnevnika. Ili znaš šta, nego on iznosi nešto iz njene biografije kad je bila, ne znam koliko je godina tada mogla da ima, i plus kaže, a ako nastavite sa mnom da se raspravljate, tako ću krenuti o svima vama da iznosim, nekako mi je to ispod dostojanstva. Kaže ovako, jednom sa radikalima, uvek sa radikalima. Pošto ću i dalje, gospodo sa RTS-a, na vaše laži o meni odgovarati bolnom istinom o vama, predlažem vam da prestanete sa pismima, ne isplati vam se. A inače, tu strašno liči na Željka Mitrovića. To je ona
identična rečenica. Neću prestati da govorim istinu o vama samo zbog toga što vi govorite laži o meni. Tako da, kad već ko na koga liči, to je stvarno riskantna igra ona ima. Ali je pitanje opet srazmere. Ko je čuo za to pismo Dragana Đilasa? Kako u javnom prostoru možemo da ocenimo koliko je to dopadalo do nekih ljudi? Jer mi imamo svakodnevno to rade sa ljudi sa vlasti, ljudi od moći. Oni koriste i vašu i druge televizije, uglavnom, i to pokazuju ovi monitorinzi za vreme predizborne kampanje. Opet ponavljam, REM nije uradio ono što mu je obaveza. To je prvo da nas obavesti kakav je nadzor televizija sa nacionalnom frekvencijom. Onda možemo da kažemo, Dragan Đilas je dopreo do većine stanovništva zemlje, oni znaju koji su njegovi stavovi, pa onda mu ovaj odgovara. Međutim, vi imate potpuni mrak sa ove strane, a vlast ili neko od novinara koji podržava vlast odgovara na nešto što ljudi uopšte ne znaju. Vraćam se na naš slučaj. Znači, RTS proziva mene ili NUNS, a nas uopšte nema u tom programu. Znači, mi za RTS ne postojimo. Mi smo ljudi koji kao da ne radimo i ne živimo u istoj zemlji. Kaže ovako Dragan Đilas, obećao sam da ću na laži o meni odgovoriti istinom o njima, na laži iz nepotpisanog tabloidnog pisma RTS-a, kome se tvrdi da sam vlasnik nekih medija, da sam plaćao prostor NUNS-u, da sam lagao za fantomske birače, odgovorit ću istinom urednici Dnevnika 2, pa onda ovo što ste vi pričali. Mogu li samo da pitam, pošto ovo što Željko pokreće je važno. Da. Željko kaže sa ove strane mrak, tišina ili tako. Da li je... I Željko ima veću odgovornost jer on je predsjednik jednog udruženja novinara. Ja više ne pratim na način na koji on prati. Da li je RTS obavestio gledaoce svoje o pismu Đilasa? Da, jeste. To sad ne znamo, jel? Ili znamo? Pa jeste, da. Ako jeste, onda... Uopšte nije pročitano celo. Mislim, imate problem i to vam govorim ponovo. Zakon o elektronskim medijima je veoma jasno. Da, obavestio je. Vi da ste, znači, evo, postoji sada CINS-ova vesti o vama. Da je REM uradio nadzor stručne službe, znači od 2. novembra do 14. decembra i uradio i za vašu televiziju. Evo, ja sam našao podatke za jutro, vašu emisiju ovde, za pregled čampe. A mogu da ga pročitam? Slobodno. A da vas podsetim na zakon, on predviđa i obavezuje vas na medijski pluralizam. Znači, to podrazumeva raznovrsnost sadržaja. Ja mislim, ovo ovde sad trenutno... Da li je ovo sad ovde dokaz raznovrsnosti ili ne? Da, ja sam mislio da će biti neke kolače. Uzgred budi rečeno. Kod nas, kad je neki lep događaj, ja, na primjer, ja dolazim jednom godišnje ovde, onda neki albumar se napravi... Više smo vas puta zvali nego što ste prihvatili taj poziv. Tačno, ja imam dokaze za to. Možemo, ovo dokazima možemo se posvetiti. Ja samo da vam kažem ja za vas. Za vas se ovaj. Znači, tokom tih 43 dana, evo, samo sam izdvojio ovu emisiju gde ja sad gostim, ovaj segment, je li tako, pregled štampe. Imali ste 85 gostiju, od toga u suštini 49 gostiju, zato što su se neki ponavljali. Goran Petronijević, advokat 4 puta, Andrija Jorgić, urednik neke borbe, ja ne znam da to postoji, 3 puta, Apostolovski 3 puta, Dejan Vukilić 3 puta. Moja koleginica Ljiljana Smajlović, Nemojša Krstić. Dobro. Uglavnom, kad se pogleda sastav vaših gostiju u pregledu štampe, oni su listom u 95% naklonjeni vlasti. Ovo 5% može da se podvede pod neutralne učesnike u raspravi. Znači, vi imate analitičare koji odrađuju posao političara u vašim emisijama. Vi ste, čak postoji u zakonu o elektronskim medijima i član od 62 koji propisuje obaveze pružaoca medijskog usluga koji ima nacionalnu frekvenciju, a vi radite na mediju koji ima nacionalnu frekvenciju i koji potpisuje elaborat po kome je odlužan da obezbedi ravnomerno zastupnost. Molim vas, samo u redu, recite, samo skratite, nije fer da zloupotrebljavate i da sada čitava emisija ode na to. Recite, ali završite jednom. Da, da, ali vi u suštini ste tokom 43 dana predizborne kampanje niste imali ni jednog gosta koji je uputio, možda tri gosta, koliko vidim, koji su uputili kritike vladajućoj partiji. Nijednog ili možda tri? Kako niste? Ima i o vašoj delu emisije, MMS, čekaj, gde sam to... To ja poseban imam dosije svoje, ja? Da, da, da. Pa ne, nije dosije, znate, obaveza je u normalnom društvu da se prate emiteri koji imaju nacionalne frekvencije. Znači, vi podležete zakonu. Ajde da zanemarimo kodeks koji ste odavno zaboravili, ali zakon
predviđa i odgovornost. Po ovome što postoje podaci, REM je trebalo u toku i predizborne kampanje, na primjer, on ima mnogo mera koje može da izvede. Dobro. Pa, na primjer, vi jedne nedelje dovedete Nebojša Krstića, on se prospe po svima nama. Pa druge nedelje ponovo. A onda vas REM opomene. Pa znate, kao dođete u situaciju kao... Nemate sledeće nedelje emisije, evo Ljilja zna zakon. Znači, zakon je decidiran. Ako kršite zakon po kojem ste dobili dozvolu za rad, ako kršite svoj elaborat, možemo i o vašem elaboratu, jeste ga pročitali? Ajte, molim vas, Željko, nemojte privatizujete. Mislim, dozvolila sam vam, rekli ste sve ono što vam niko ne bi dozvolio da kažete za njih na ovim televizijama drugom na kojima vi gostujete. Ne može to da se desi. Ne znam na kojoj televiziji. A ja hoću samo da kažem ovo. Tih nema, da vam kažem. Mnogo puta sam ja pozvala i vas i mnoge druge koji zastupate interese opozicije, pa nisu želeli da dođu. Imate devet novinara, devet puta vam gostuju Večernje novosti novinari, a ni jednom iz nekog drugog medija koji, na primjer, se ne slaže sa vlastom. Ma nije tačno. Prvo nije tačno, Željko, za moju emisiju to ne može niko da kaže. Devet puta novinari Večernje novosti, osam puta novinari ruskih medija, Sputnik, Russia Today. Dobro, Željko, pa ne možemo celu emisiju tome da posvetimo. Stvarno nemamo, nije fair da zloupotrebljavate na ovaj način. Znate, nažalost, govori protiv vas. Sve u redu, rekli ste, dobro, u redu. I ovo isto što vi pričate ovako govori protiv mene. Ja ne bih gostao sad jutros kod vas, zato što bi izgubili dozvolu. Dobro. Znate, da se poštuje zakon. Dobro, ima i drugih nekih zakona. Koji? Kažite mi, članove. Ma sve u redu, evo, upravo. Pa zakon o elektronskim medijima je decidan. Vi rekli svoje mišljenje, ja dozvolila, sve u redu. Sada je izmenjeni zakon o elektronskim medijima još decidnije o vašim... Izvinite, ali sad stvarno zloupotrebljavate. Pazite, Ljiljana Smajlović je gostovala kod vas više nego svi predstavnici opozicionih lista za vreme predizborne kampanje. Moj komšija Paja pita, gde je ta Ljiljana izbornom listiću? Pošto bi da glasa, sviđaju se Ljilja. Ali vidi da u predizborne kampanje se pojavlja kod vas Ljilja Smajlović i Nebojša Krstić. Hoćete li sada dozvolite, evo, malo samo pluralizma? Hoću da iskoristim svoje malo vremena koje dobijem ovde i da vam kažem ono što su podaci o vašem radu za vreme predizborne kampanje. Jes, rekli ste već. Da imate otvorenu agitaciju i propagandu u kodi Srpske napredne stranke. Predsjednika države Aleksandra Vučića. Hvala. Mogu da vam to dostavim? Hvala, slobodno. Može slobodno. Evo, rekli ste sve. Pa da posvetite jednu emisiju uveče o tome. Evo, posvetila sam. Izvolite, Ljiljo. Ne, ja samo moram da pitam. Ljiljo, misliš da ne govorim istinu o podacima? Ne, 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 ne. Jer misliš da ne bi trebali nadzor da imaju televizor? Sve u redu, rekao sam. Pa vi ste se za to borili. Moram tvoje interpretacije da pitam. Znači ovako, kad ti učestvuješ kao aktivista u izbornoj kampanji, ti si neutralni posmatrač, ako sam te dobro razumela. Ne, ne, ja na sebe ne pominjem, ja nisam ni bio. Izvini, a ja koja dolazim da iznosim isto mišljenje, 30 godina slične stvari pričam, o Amerikancima, o suverenitetu, o Kosovu, o medijima, stalno pričam istu stvar, ja obavljam posao analitičara, ovih političara, jesi mi to sad rekao? Ja sam tu uvrstio 5% neutralnih. Nisam to razumela. Evo sad ti govorim. Znači ti i ja smo neutralni. Znači nemoj mene sada da... Dobro, a ja smo nas dvoje neutralni. Mislim, ja prvo cenim, Željko, jako tebe cenim. Ja nisam uopšte pitanje. Ja nisam učestvovao u programima nacionalnih televizija tokom predizborne kampanje. Vi Ljiljana jeste. Ne samo ovde, nego i na drugim televizijima, pre svega RTS-u. Pa dobro, vi ste učestvovali kao na opozicionim skupovima. Mene se seti RTS kada treba nekom da odgovori i da ga kao pobedi nadmudri, time što će izneti da sam ja učestvovao u kampanji pro glasa. Pa jeste. Dobro, znači, je li kršen niko zakon kad mene pozove u goste? Samo mi to recite. Pošto je sada ispalo da nekako sam ja primjer kršenja zakona. Ako vas zove u goste, u toku izborne kampanje. Željko, je li nešto RTS lagao u vezi sa vama? A da se ne čuje ni jedan onaj koji misli drugačije od vas, to je neravnopravnost. Ja u svojim novinama uvek imam jednu drugu stranu dok nisu došli ovi na vlast. Znači, to može da potvrdi ako i Iole hoće da govori istinu. Znači, samo poslednjih 10 godina. I vodeći naprednjak Milenko Jovanov, koji je do 2012. ili do 15. dok nije prešao naprednjake, u kikinskim novinama uvek imao prostora da kaže svoj stav.
Evo vam. A ja ne podležem, a ja ne nisam primao novac. Ako ja pozovem Miću Ćulibrka prošle nedelje, mogu ja nešto da kažem, Željko, u mojoj emisiji? Hoćete dozvoliti minut samo, Željko? Željko, znači čekajte, moram ja kažem nešto. Znači, Željko, sad ste nam rekli da vi samo... Da su od 85 gostiju, 49 ih isti. Čuli smo, Željko, a može Ljiga da kaže nešto ili hoćete da pričate do kraja? Znači, pošto se ja sećam da dok sam ja bila u Savetu za štampu, vi ste... ocenjeno je, Savet za štampu je doneo ocenu da ste vi prekršili kodeks time što ste odbili da pitate za mišljenje čoveka iz SNS-a i za stav. Izneli ste optužbe protiv njega, niste mu dali priliku da odgovori. Vi ste objasnili da vi to ne radite, to je besmisleno sa SNS-a. I ja sam mislila da je to bio... Nemojte da govorite polu istinu, zato što je jako bitno da kažete istinu do kraja. Znači, mi smo na Savetu za štampu, naravno da svaka u mediju može da se desi da prekrši kodeks. Ja sam to prihvatio, kako kaže Jovana Jademić, viteški. Znači, objavio odluku Saveta. Ali ste objasnili jasnije. Pa čekajte, sedeo je čovjek na Savetu za štampu i objasnio da on ne objavljuje mišljenja ljudi iz SNS-a. Nije tačno. Lepo sam, hoćete da citiramo. 4 godine pokušavamo da stupimo u kontakt sa predstavnicima Srpske napredne stranke. 4 pune godine do tog teksta, to je bilo 2019. Dobro, kad sam ja bila član Saveta. Kad ste vi bili član Saveta, to je znači bilo davno. Do tog trenutka 4 godine oni nama odbijaju bilo kakvu informaciju, izjavu da daju. Iz ne znam kojih razloga, zato što su bili kod nas u novinama uvek imali prostor dok su bili opozicija. Elem, tada je zaista treba biti ultramazohista. I vi ste tada rekli na Savetu za štampu, što isto meni onako se kosi sa osnovnim novinarskim poslom, a to je da sam trebao da im uputim barem SMS. To je sad vađenje ovih tabloida, tabloidnih novina, da kao poslao sam u SMS, pa sam ispunio novinarsku dužnost time što sam kao mu poslao SMS. To ste vi rekli na komisiji za žalbe. Ali to je ono pitanje, ja da, super, ja sam objasnio odgovoru. Sjajno, žalili se Savetu za štampu. Konačno nas priznaju i ja sam posle toga, mi iz redakcije smo ponovo krenuli da izovemo, misleći da su promenili stav. Ok, mi smo objavili i odluku Saveta za štampu, da smo prekršili kodeks i rekli super, znači ovi hoće da korespondiraju sa nama, hajde da ih pitamo. Oni neće i dalje. Znači, moramo do kraja da kažemo istinu. To je jedini prekršaj kodeksa koji se tiče Kikinskih. Samo da kažem za ovaj SMS, pošto mi je to jako zanimljivo. Znači, znate u čemu je vrednost SMS-a? Evo sad kad kaže Marija da ona je zvala neke ljude pa nisu hteli da dođu, ona kaže da to može da dokaže jer verovatno imate SMS-ove. Naravno. Da nemate te SMS-ove, vas bi zvali lažljivicom okolo. Ja sam pominjala na tom Savetu za štampu da bi to morao da bude standard, da čak i novinari Kurira, o kom nisam imala dobro mišljenje, da čak i novinari Kurira znaju da moraju da pitaju svakoga za mišljenje pre nego što objave tekst i da se oni tako brane na sudu. I smatrala sam da to stvarno treba da nauče svi novinari. Važno je da imaš dokaz da si tražio nečije mišljenje. Pa dobro, kažete mi, tog predizborne kampanje, da li su novinari televizije sa nacionalnom frekvencijom, kad ste već bili tu, pitali za mišljenje ove druge? Ne, izvinite. Da vam kažem, da, to sam ja, da odgovaram na to pitanje. Evo imate sad konkretan slučaj, evo sa Mićom Ćulibrkom. Ja sam njega zvala prošle nedelje da dođe u ovu emisiju. Njemu se nije dopalo što su neki od nas pominjali NIN i to na način na koji se njemu nije dopalo. Odnosno njihovu odluku da odu. Odnosno njihovu... Pa pojedinačni slučajevi su sve. Podaci govore jasno da vi niste uopšte obraćali pažnju. Mogu da završim? Da, ponavljamo, ponašajem. Znači, i on ne može da dođe. Kaže da je u gužvi. Doće bilo koje druge nedelje, samo ne ove. Ja kažem, u redu, ajde sledeće nedelje. On kaže, ne mogu ni sledeće, zovite me posle 8. februara. Tu je neki drugi novinar slobodan. Ljudi. Neće oni sad, neće iz ovog i onog razloga. Dobijam odgovore, neće. Slušajte šta su odgovori. Nekih od analitičara koji su na strani opozicije. Vi ne možete mene utjerati u studiju sa Draganom Jovočićevićem, sa Nebojšom Krstićem, sa ljudima koji ne poštuju elementarnu pristojnost. Ja mogu sa Ljiljom da sedim u studiju. Ali vi ste za tog Ali ja neću da dođem u studiju sa ljudima koji nemaju... I vi imate, Željko, svoje
izjave koje su vrlo, vrlo problematične. I ovo što je napisao RTS o vama nije laž. Ovo što je RTS napisao u saopštenju nije slagao. Ja hoću da vas upomenem da vi kršite zakon. Samo da vam kažem, znate šta su odgovori nekih od analitičara? Ja sam učestvovao sada u radnim grupama. Da vam kažem samo šta su odgovori nekih od analitičara poput vas. Nisam ja analitičar, ja sam novinar. Novinara i analitičara. Hoćete da vam kažem šta su odgovori? Neki od njih kažu, nećemo zato što onda nas izvuku tamo na onom detektoru laži na Twitteru i onda ispada da mi kritikujemo opoziciju, a mi To je vaše, neko da vas sluša, ja vedem da se smeje sada na vaše opravdanje. Zašto vi u emisijama imate samo novinare večernjih novosti ruskih medija i politike? I to nije tačno. Je li Boban Stojanović, je li Rade Veljanovski, jesu oni ruski novinari? Nije bio to predizborni kampanj, pregledu u štampe. Nije tačno da nije bio. Samo sam uzeo za pregled štampe. Pa nije bio. Znači, zar ne postoji ni jedan novinar? Što ne bi u studiju sad bili Draža i ja? Pa ovdje je rekao, ja sam Dražu isto zvala više puta. Evo vidite, ali koga god da pomenete, pogrešite. Ja sam Dražu zvala više puta i to imam dokaze. Pokazat ću vam SMS poruke. Mogu da ih pokažem i gledalcima i pozivam Dražu da ih pokaže. Voleo bi da posvetite jednu emisiju o vašim SMS-ovima. Pa o tome se radi. I da kažete šta vi šaljete ljudima. Pa šta ja šaljem ljudima? U stvari vi uopšte ni ne kontaktirate nas. Nije tako, sa Dražom sam direktno kontaktirala. Direktno. Nego moji saradnici. Šta je vaši tu problem? Saradnici. I šta je tu problem? Znači, moramo i njihove. Znači, moram ja da, komuniciram hoću lično. Hoću da znam s kim sam u studiju. Jel vi shvatate vi da ja... Vi uvijek znate s kim ste da, u studiju. Jel treba sutra da, da jesam kažete... Jesam li vas ikada dovela u studiju da ne znate s kim ste? Jesam vas pozvala da ne znate s kim ste? Vi ste pozvali mene da budem sa Nebojšom Krstićem. Pa? I ja neću. Pa? Niste mi ponudili drugu opciju. Pa sad kad ste rekli Ilja Smajlović, ja sam došao. Da, da. Onda ste me zvali, a pogledajte šta vi radite. Bilo je situacija da se ni ne javite na telefon. Vi ste ugledna novinarka koja ima privilegiju da je radila na javnom servisu i da je posle toga radi na nacionalnoj frekvenciji, da imate prime time. Ovo nije baš prime time, ali dobro. Pa dobro, jutarnji program se gleda. Ajde, ajde. Hvala, pa gledaju gledaoci koji veruju u ovaj jutarnji program, koji veruju meni. I vi imate obavezu. I vi ste u toku predizborne kampanje. A samo da vam kažem, ovdje je Dragan Đilas meni rekao u jednom od svojih nedavnih gostovanja. Ne gledam Dragana Đilasa. E, baš mi je žao. Isto mislite kao ono, ne gledate ga kod mene. On je meni ovdje rekao, zahvalio mi se što sam preuzela deo funkcije javnog servisa, tako da se izgleda oko toga ne slušate. Ja ću vas da pohvalim. Znači, po ovim rezultatima, vi ste najbolji među najgorima. Znate, ali da ne pričamo o meni. Ajmo, možemo li još neku temu da otvorimo? Mislim, možemo, nije problem. To sam teo da vam kažem. Vi ste ugledna novinarka. Dolaze vam eto ovi ugledni analitičari. Ja sam dobio poziv da dođem u ovu emisiju. Dobro. A ja kad zovem čoveka, sagovornika, čak i ove naprednjake, kad me savet opomene, ja kažem šta ću da ga pitam sutra. Kad ga zovem telju. Dobro. Kažem šta će biti teme. Ja, na primjer, nisam došao sam jutros i ne znam šta ćete me pitati. Pa dobro, naravno. Pa sam pretpostavio, pošto dobijam poziv, samo kad smo mi u kao nekom lošem položaju, a to da me je sada Nenad Ilja Stefanović kao provalio, koji je najdugovečniji urednik javnog servisa od vremena Sovjetskog saveza i koji iza sebe ima ono, kako da kažem, malo profesionalnosti. I nije slagao. Nije ništa slagao. Ja uporno to govorim. Je li slagao nešto RTS o vama? Što se toliko ljuti što se RTS provukao kroz jednu rečenicu? A zato što nije isto. Ta komparacija nije ista. Ali govoreći istinu. Ali zašto mene... A zašto nije ista komparacija? Ako je to tema, izvini. Dragana Kocijerina je vodila državni skup, a vi ste stranački. A vi stranački. Pa čekajte, nije isto. Dragana... Samo da vam kažem, Žeko. Je li bilo to tema 30. decembra? Ali da vam kažem, nije isto. Zašto me nisu pozvali da pitaju? Dragana Kocijerina je vodila državni skup, ali ja nisam prozvao opšte Draganu Kocijerinu. A vi stranački. A znate, ovdje je država potpuno preuzeta od jedne partije. Ovdje se ne zna, kod vas u emisije, se ne zna gde počinje država, a gde nastavlja partija. I obratno. Dobro, hvala. Ne treba da mi zahvaljuju, vi treba da se zabrinete za vašu karijeru. Vi ste postali propagandistkinja jedne partije, nažalost, i talentovani. I ovo dokazano. Mogli ste napraviti bolju karijeru, da budete zaista neutralni. Da vam dolaze i ovi drugi, da ne sumnjaju vas. Meni dolaze svi. Zato što vam sada, kada vam izađu podaci REM-a o nadzoru vaše televizije, to će jasno pokazivati na koje ste vi strane. Ne morate vi da pokazujete SMS. Vi jasno emitujete kad čitate naslove. I to će vam biti u nadzoru. Koje teme vi birate?
Zašto su uvek Aleksandar Vučić u pozitivnoj konotaciji? A zašto su ovi u negativnoj? Pa to nije tačno. Zašto se ja nikad... Pa to jednostavno nije tačno. Zašto se ja pozivam kao, e, provalio me Nenad Ilija Stefanović? Vi ste dolazili ovdje toliko puta, ali stvarno je ovo postalo Ilija. Nisam otišao samo tajno. Ilija nije progovorila reč. Proglas je vanstranačka organizacija koja je želela. U redu, evo, rekli ste sve, onda imate slobodu, možete sve da kažete. Naravno, jednom u godinu dana mogu da iskoristim vašu dobru volju. Ste učili, ali ste odavno to napustili, treba neko da vam kaže. Jer vam to neće reći Goran Petronijević, Aleksandar Apostolovski, taj neki Andrija Jodgić iz Borbe, Duško Vukajlović. A jel može sada Ilija nešto da kaže? Ljubinka Miličić. Znači, u redu, dobro, oni imaju svoje pravo na svoje mišljenje. Da, ali imaju pravo i drugi ljudi da dođu na televiziju sa nacionalnom frekvencijom. Pa evo, vi imate pravo, došli ste i rekli ste mi sve što ste mi rekli. Pa dobro, čuvam sada još nešto za sledeću godinu kad mi budete ponovo pozvali. Da kažem. Da, ne znam šta bih pričala. Evo, i Biljaći Ljilja je involvirana u zakonske obrede. Ona jako dobro zna šta zakon podrazumeva. Evo, jedna od stvari oko kojih su se dopisivali RTS i Dragan Đilas jesu ovi fantomski birači i taj čuveni slučaj vodovoda, ne znam da li ste vidjeli, Željko. Pa, jeste li vi ispratili to što se dešavalo u vezi sa tim biračima koji su prijavljeni na istoj adresi na kojoj je prijavljen i vodovod? Znate, jedna od posljedica ovih monokultura koje mi imamo u opozicionim i režimskim medijima, odnosno provladinim medijima, je to što vi nikad se ne sučele dve strane. Tako da, na opozicionim medijima i od Dragana Đilasa čujete za fantomske birače, ali ja do sad nisam videla neke naročite dokaze. Ali, da, nisam videla nikakve u stvari dokaze. Hvala, Željko. Znači, dokaza... Željko nije pristojno, stvarno. I ne samo što... Ali Željko stvarno nije pristojno. Ovo je stvarno za svaku ono... Ovo je užas. Niste vidjeli ni jedan dokaz. A može li da kaže nešto? I ne samo što su to nedokazane tvrdnje, kao na čim su vidjeli da su 40.000 glasova manje imali, rekli su opozicija da je 40.000 glasača došlo iz Republike Srpske, što je notorna laž. To bi čak i Željko, pretpostavljam, sad se složio. Da, ja mislim da je unutrašnja migracija mnogo veća. Imam podatke. Znači, ono je bilo laž. Imamo i osnovane sumnje za Kikinđane koji su dolazili ovdje da glasaju. Izašla sa lažnom optužbom i to je dokazano. Za taj vodovod, ja sam čula sve što je rekao Dragan Đilas da ti ljudi ne postoje, ali sam također videla posle i na mrežama neki snimak gde ljudi pričaju mi živimo ovdje, mi ovdje živimo 20 godina, mi smo u biračkom spisku, mi postojimo, nije istina da je ovo samo zgrada vodovoda. Ja, prema tome, šta ja treba da mislim o dokazima navodnim Dragana Đilasa, ako se tako brzo razkrinkaju? Treba institucija, ne da vi procenjujete da li neko živi u vodovodu. Čekajte, vi sad procenjujete šta je zakon, šta nije. Ja vidim i ovo moje zgrade neke listiće da se komšije pitaju ko su ovi ljudi. Iznose se nedokazane i nedokazive optužbe. Gde se iznose? Pa o tom vodovodu, jeste li videli da se... Gde je Marija, kod vas na televiziji? Ovo mi je važno da kažem. Gde se iznosio? Ja ne zameram opoziciji što iznosi nedokazane i nedokazivo. Ja zameram medijima koji kada citiraju Dragana Đilasa ili bilo kog drugog koji ne kažu da za to nema dokaza. To bi bio minimum, ja mislim, Željko, da bi ti tako radio u svojim novinama. Da, ali evo sad si... Jer to nijedna institucija. Jutro ste gledali pregled štampe. Sad ste rekli institucija. Znači, nijedna institucija nije... To ni na jednu instituciju nije utvrđeno. To je kao kad sedite sa ljudima koji vam već navaju šta je kršenje Ustava, a Ustavni sud je već o tome presudio. U redu, izvinite, Željko. Da. Izvinite, evo, zaista sam se nasmeo slatko. Ne mogu da vedem da ste došli do tog nivoa, ali dobro. Mi govorimo o stvarima koje se ne pojavljuju u javnom prostoru. Željko, mogu samo ja nešto? To je ono što je jako problematično. Mi pričamo o temama koje se ne pojavljuju. Znači, vaši gledalci ne znaju o čemu se radi. Ali evo o čemu se radi. Evo o čemu se radi. Ali evo o čemu se radi. Evo sad sam rekla da pripreme snimak jedan da pustimo. Dakle, ovako. Već imamo snimke. Da, imamo snimke. To kad je reč o vodovodu i to je zaista
bila ali, velika tema kako je tema, moguće znate, da su ljudi prijavljeni. Pa ne, politikama. Mislim sad, Željko, stvari. A nisam spreman. Niste mi rekli o čemu ćemo pričati. Evo, reći ću vam što se desilo sa vodovodom. I onda se ispostavilo da tamo stvarno žive ljudi i da tamo žive od rođenja. Da je to vodovod gradio zgrade uglavnom za svoje zaposlene. Pa se zvali ovoga Dikanovića. Tamo se zovu ljudi ovako, Butić, Dželadin, čovjek se pojavio imenom i prezimen, govorio za jednu televiziju. Ne treba vi to da radite, nego tužilac da utvrdi. Pa, tužilaštvo je do sada moglo da utvrdi sva ta sporna adresa. Ali ovome se priča i ljudi se ubeđuju da je ovo istina, da na neko... To je Dragan Đilas rekao, posle su mediji na Novo S i N1 ne govore da je to demantovano. Zašto ne kažu da su ovi ljudi pojavili? Ovako se zove žena, se zove Zlata Belić, Anastovski, Dragoljub, svi oni žive na toj adresi i svi su oni navodni fantomi o kojima je govorio Dragan Đilas i sad se na Novo S, na N1 i za svim tim opozicijenim medijima niko ne kaže pa dobro, evo ovo za vodovod stvarno nije tačno. Koji su ti mediji? To su spravi ljudi. Koji su ti mediji? To svi ljudi zaista postoje. Jel vidi njih Srbije? Ja ih vidim. Vidi ih, naravno, da ih vidi. Ogroman broj ljudi. Jel imate te podatke? Jel možete kao da obavešten novinar kada mi kažete... Pa šta to znači? Za njih ništa ne važe. Nikakva pravda. Oni mogu da laže koliko hoće. Ali vi imate, evo, vi imate nacionalnu frekvenciju. Podležete... A ja ne lažem svoje gledalce, odmah da vam kažem. Nikada. Vi obmanjujete svoje gledalce. Ne, nikada. I to je jako uspešno. I jako uspešno tako što vi ovde sedite ovde danas. Da, jako uspešno tako što vi ovde sedite danas. Jako uspešno obmanjujete, kako da kažem, lepo izgledate, lepo pričate, školovani ste, ali obmanjujete svoje gledalce. To je sad malo... Možemo li da vidimo... Pa dobro, šta sam vam kažem? Možemo, evo, samo da mi kažem. Podaci govore da vi... Te fantomske birače, pa nek se onda smeže. Da vidimo, samo da mi jave da smo spremili to. Jer sad sam bukvalno, evo, od ovog trenutka sam odlučila da to pustim jer mislim da je bitno. Pa ja mislim da je jako bitno da se provere sve te adrese. Da, reci nam da se provere, znači da vi otvorite emisiju o problem o tome, a toga nema u javnom prostoru. Zašto mi sad prikazujete sa jedne adrese? Nego vi treba da ste sve vreme involvirani u slučaju. Šta si mi rekao? A sada je problem da dokažete na jednoj adresi da li neko živi. Moguće je. Pa zar nije problem bio da se prvo nađu dokazi pa da se onda iznesu optužbe? A ko da treba da traži dokaze? Evo, pa čekajte, znači ne treba tražiti dokaze. Ni novinari, ni političari. Čekajte. Znači ja imam pravo da iznesem optužbe najgore i onda da kažem, molim vas, nek tužilac dokaže da nije istina ovo što sam ja izmislila. Pa naravno, ja sam tužilac se pozivao kada ovaj napiše na naslovnoj strani i na ovim medijima kad kažu da sam strani plaćeni domaći izdajnik i da me Đilas finansira. On sam i ja pozivao tužioca da i on preduzme korake da dokaže tu moju antidržavnu delatnost. Znači, ja sam uvek za to da tužioci istraže. Vi ste smisao institucija pogrešno shvatili. I da ove slučaje sve tužioci istraže. Ajmo da imamo državu, sistem i onda ne moramo ja i vi da raspravljamo o tome. Da se iznose lažne optužbe, a da onda kažemo tužiocu, a ti sad od njega. Nego ste vi dužni pre iznošenja dokaza. Ovo bilo bi pa sve tema. Znate kad su bili izbori? 17. decembra. Znate ovo sad kako se smijete grohotom na ideju da neke optužbe nisu dokazane? Ja od vas svašta očekujem. Nijedna jedina optužba. Takva vrsta tog relativizacije i razvodnjavanja, svaki put me iznenadite kako pređete prag. Znači, nijedna optužba nije dokazana. A druga stvar, rekao sam vam, vi možete vaše stavove non stop da iznosite ovde, pa ću vam ukrasti još jedan minut. Vi možete non stop. Ja vam kažem, ljudi vas smešaju i misle da ste na izbornim listama. Jer vas je svuda. Vi po svakoj temi na javnom servisu, pa vi više niste predsjednica UNS-a. I druga stvar, ova vlast je očigledno nešto od vas videla. Vi ste upisali u birački spisak UNS-a pred Skupštinu, to vaše kolege kažu, da ste upisali 400 ljudi od novih članova pred Skupštinu. To se radi i naprednjaci. Samo što je Nino Brajević vas pobedio, pa bi ja uputio Dragana Đilasa da pita Ninu Brajevića kako se on izborio sa fantomskim glasačima na Skupštini UNS-a Ljilje Smajlović. Mislim da bi bila korisna informacija za opoziciju. E, ajte sada da pričamo o tome. Prvo, ljudi su se učlanili u UNS u vreme kad ja uopšte nisam ni predsjednik UNS-a, ni član komisije koja prima ljude UNS. Znači, ljudi su se sami učlanili. Kad vam ti ljudi ne
valjaju i kad sumnjate da oni pogrešno glasaju i ne glasaju za vas, vi ih proglasite za fantomske birače. Upravo to dođe rade. Dođe 3 dana u UNS. Upravo što se pre toga učinu u vašu organizaciju kad toliko vole? Vi na isti taj način pa sada što? Pa opisujete... to je rekao Nino Brajović, ne ja. To je vaš rekao ovaj, čovjek, pa kako čovjek, pa znate čovjek iz vaše organizacije. Ljudi iz vaše organizacije. Dakle, ne, ovo je javno ali ja bilo. Ne bi te prljave stvari ni pominjala ja vam kažem, zato što se ne radi tako. Ne kaže se ja tvrdim da je Željko plaćenik, a nek tužilac ispita Željka, nek vidi sve njegove račune, pa da saznamo koga plaća. Znači, to se tako ne radi. Koga sam ja dovodio u goste kada ja uređujem medije? Optužbe. Znači, kod mene u mediju ne mogu da dođe samo jedna strana. Optužbe bez dokaza se ne iznose nigde, ni u politici, ni u novinarstvu. Ja sam nadležna samo za novinarstvo. Ja ću da govorim da je to nedopustivo od novinara. Ali mi je ovaj vaš smeh prilično tragičan. Vi se smejete činjenici što je neko izneo lažne optužbe i tvrdite nema veze što su lažne, nek tužila se time bavi. Vidi se to da tako ne funkcioniše vreme, ja, ni društvo, ni novinar. Ja stvarno navijam za vas da se vratite na prave staze od kada radite u ruskom državnom mediju. Poprimili ste ruske državne kako zove manire. Znači, postoji to kao da ste u Sovjetskom savezu. Moja istina nije jedna druga istina ne postoji. I nažalost, ja vas pozivam da se vratite na novinarske to. I da vas ljudi predstavljaju onim što jeste. Znači, ako mene kažu da sam ja promoter opozicije, da razgovara, i vi se predstavljate ovdje, niste vi kolumnistkinja Nedeljnika, niste tamo u uredništvu, vi ste novinarka Russia Today, je li tako? Isto koliko i kolumnistkinja Nedeljnika. Državne ruske televizije. Ne mogu da vam opišem, Željko, koliko me raduje što vas sekira to što me viđate na raznim televizijama. Uopšte me ne sekira. Ja baš volim da... To možete prijateljima da poručite. Ali bi volio da imamo raznovrsna program. Da bude tu Ljilja Smajlović, ali da bude i Zoran Sekulić, na primjer, u emisiji nekoj. Zašto Zoran Sekulić ili neki drugi ljudi koji imaju dignitet u našoj profesiji, koji su urednici isto, ne gostuju kod vas, nego Aleksandar Apostolovski po nekoliko puta. Ko je Andrija Jorgić? Hoćete mi otkriti tu tajnu? Urednik borbe. Šta je borba? Ajde objasnite, nikada nije bio. Ajde objasnite gledaocima prve. Koji je to medij? Pomešali ste dosije. Tri puta u pregledu štampe u 43 dana izborne kampanje je pred Andrija Jorgić. To i nije moj dosije. Kod mene nije nikada bio. Znate šta je borba? Ja vam kažem, kod mene nije nikada bio. Znate šta je borba? Pitam vas kao novinarku koja ne laže. Jer znate šta je borba? Koja je borba? Ima više borbe. Nema više. On kaže neki urednik, ima jedna, kaže, ima urednik borbe. Koja je to? Šta je borba? Da li gledalci, da li građani Srbije znaju, jer vi znate, Ljilju, šta je borba? Znam šta je borba. Šta je? List. Koji, gde izlazi? Borba izlazi u Beograd. Ovo je trik. Gde ga vi kupujete? Pa ja ga ne kupujem, ali ga nalazim na nekim mestima. Da, pa... U nekim ustanovama javnim. Ne poznam kolege, ali sam viđala list na radu. A ovoga je kolegu znate? Mislim, sad moram da vam govorim istinu ovde. Ne, kolegu ne znam, ali list postoji, štampa se, povremeno ga vidim. Kada on gostuje na nacionalnoj televiziji non stop? Pa dobro, znate šta. Ali ove televizije poštuju, ove druge poštuju. Verovatno Nova, čekajte, verovatno Nova S list nema mnogo više čitalaca od borbe. Ali nemojte vi Nova ne podlože zakona koje podlože televizije sa nacionalnom frekvencijom. Dobro, što onda uvlačite? Što onda uvlačite? Nemojte brkati babe i žabe. Pa što onda pominjete to? Pa što vi uvlačite te žabe u tu vašu priču? Mene interesuje, zašto REM, to je vaš UNS objavio pre neki dan, da REM laže. Da je stručna služba odmah posle izbora napravila nadzor nad televizijama sa nacionalnom frekvencijom. Ali UNS se poziva na tajni izvor i mi još uvek ne znamo da li je to tako. A Višnja Ranđelović koji ste vi progurali tamo, nažalost, se pravi mrtva. E nije, nego Nino Brajović, da li verujete? I sam priznao. Nino Brajović. To je njegov predlog bio javni njegov predlog. I to je utvrđeno na sednici Skupštine. On se isto ovih godina pravi mrtva. A zašto lažete, Željko? Jer znate, laž je kad nešto govorite, a ne znate da li je istina, to je prosto lažna optužba. Radite isto što i Đilas. Pa ovo sad što ste uradili. Pa ovo sad što ste rekli, ako ste vi progurali. Nisam, ceo UNS zna da je Nino Brajović predložio, to je utvrđeno i na skupštini UNS-a. Zašto govorite stvari o kojim ništa ne znate, nemate nikakve dokaze? Šta, treba tužioca ja sad da zovem da utvrdi? Pa to je vaša teza. Ja ću da vas opljujem, a onda nek dođe tužilac da kaže Željko je slagao. Vi imate to. Pa vi imate izgleda moć da lažete gde god vam padne na pamet. Postoji neki konsenzus u okviru. U okviru javne scene koja je provladina, da vi ovdje uživate jedan od najvećih ugleda u Srbiji kao novinarka, koja može da kaže o raznim stvarima nešto. I vi dominirate na servisima, javnom servisu i televizijama sa nacionalnom frekvencijom. Okej.
Ali zašto nikog drugog nema koji ima suprotno mišljenje od vas, Ljiljo? Radujem se što vas toliko nervira, što dominiram kad gostujem. Pa građane Srbije mora da nervira neravnopravnost. A, građane Srbije to nervira, ne vas. Pa da li postoje ovi ljudi koji... Dobro, to je još jedna ona nedokazana i nedokaziva optika, znate. Vi ćete moći ponovo, Ljiljo, pošto ćete vi u narednih nedelju dana ponovo biti u prime time u nekim emisijama. Znači, vi ćete imati priliku ponovo da dokažete svoj stav. Nadam se da vas to neće previše zaboraviti. A ja neću. Ja ću morati da idem na ove opozicione televizije, kako vi kažete, ali to ljudi ne vide u Srbiji, znate? Jao, strašno. A, strašno? Strašno. Svega 40%. Pa to se i vi konstatovali u Srbiji. Zar se ne hvale ljudi da su najgledaniji i da 40% ljudi gleda? De. Pa kako možete... Pa u okviru kabla. Da su oni najgledaniji. Ali ko ima kabal? Da su pa oni ima, skoro svi imaju kabel. Pa da, sigurno. Oni se hvale da su gledani od svih. Ljiljana, ne znam zašto, Ljiljana, vi imate prostor da nemojte se nervirati. Imali ste, pročitali ste tri činjenice za koje ne znamo emisija, da li su istine. Imate posle emisija koje ćete vi dominirati, pošto vas i naša današnja koleginica domaćin uvažava toliko da vas neprestano zove, pošto vas RTS uvažava i toliko da vas neprestano zovu, tako da ćete vi imati prilike da elaborirate sve ove vaše tvrdnje o meni, o bilo kom drugom. Ja sam iskoristio ovo malo prostora koje dobijem na televizijama s nacionalnom frekvencijom, pošto očigledno sam važan kada treba pokazati da smo mi ti koji se ne držimo kodeksa zakona, e onda me pozivate emisiju, pripremate kao neke priloge o fantomskim biračima. Ma ne, nisam, vidite, nisam pripremila. Meni bi bilo drago da sledeći put me pozovete i kažete, pričat ćemo o fantomskim biračima. Vi kao iskusna novinarka koja ima tu emisiju, imate povlasticu da vi radite dva put nedeljno po 4 sata, to mnogi novinari nemaju. Vi ste se izborili za to, svaka vam čast. Imate komociju. Znači, barem se pripremajte profesionalno. Znači, kad me pozovete, ne mora Dragana, vaša producentka, vi kažete, Željko, pričat ćemo o tri teme. Molim vas, pripremite se. Aha, pa dobro da ste tražili, ja bih vam rekla otprilike koje su teme, ali to je prelistavanje štampe. Pa to je prva godina, da treba da učite. To kad dođete u redakciju, ovo se odgovor nauče. Ja sam završila fakultet, nisu me naučili da moram gostima u prelistavanju štampe da kažem to. Kojim ćemo sve teme. Nikome od gostiju u prelistavanju štampe ne govorim što će biti teme. Dobro da ste priznali u javnom prostoru da nikom ništa ne govorite, da dođe tako. Dođite i gostujte. Pa... U prelistavanje štampe, Željko. Pa smo pričali nešto danas o naslovima. Prelistamo štampu, pa jesmo. Ko je, šta? Pa... Ajde, recite mi ja naslov. Kako da pričamo kad ste vi? Pa vi ste nametnuli temu. Ne, pa vi ste... Pa ja sam htjela, naravno. Pa evo, fantomski birači. Koje je vaše prvo pitanje bilo? Pa evo, fantomski birači, to vam je na jednoj naslovnoj strani. Koje je vaše prvo pitanje bilo? U vezi sa RTS-om i Đilasom. Pa jeste mi to obavestili da će to biti tema? Molim? Jeste mi obavezili da će to biti tema? To je prelistavanje štampe. Pa vi ste profesionalka, vi kažete da ste vi profesionalci, a da smo mi opozicioni novinari. Ja od vas profesionalaca očekujem, ja ne očekujem od Pinka. Znate, vi imate televiziju koja... Da vam kažem koje će teme biti, to je vaša zamerka. Vi imate televiziju gde će uskoro ova se skinuti gola. I to niko nema kao temu. To Ljiljana uopšte ne obazira se na to. Ali ajde te fantomske birače. Ajde da pogledamo te, ko manjuje, da vidimo ko stvarno manjuje birače. Ja vam zaista kažem, Nalazimo se u ulici Milice Janković broj 3. Zapravo se nalazimo u radnom pogonu javno-komunalnog preduzeća vodovodi i kanalizacije. Zašto se nalazimo ovde? Mislim da ste upoznati, ukoliko niste, Dragan Đilas je rekao da se konkretno ovde nalaze fantomski birači, to jest nepostojeći ljudi. Sva Vučićeva bulumenta na čelu s Informerom se pokrenula, demantuje ono što smo govorili, i Ana, i Tijana, i Mila, i svi ljudi iz SSP-a i ja. Ogromnom broju ljudi koji ne žive u Beogradu, ne žive na adresama na kojima su prijavljeni, nazvani su fantomski birači. Kažu su demantovani. Pa ajde da krenemo redom sa svim tim objektima koji su navodno demantovani. Prvi je ovaj ovde. To je objekat Beogradskog vodovoda i kanalizacije, nalazi se u ulici Milice Janković broj 3. Na njemu je prijavljeno 211 ljudi. U ovom pogonu se nalaze mehaničarske radnje, limarske, gumarske i ostale, gde mi održavamo naša putnička i teretna vozila za ceo Beogradski vodovod. U okolini našeg pogona, iza pogona, van pogona, znači, nalaze se stambene zgrade koje su radile firme za naš Beogradski vodovod i tu žive većinom
ajde da kažemo, nekih 70% živi vodovodskih radnika, a ostalo su ostali ljudi koji tu stanuju normalno kao i svi drugi stanari, kao i ove kuće koje su oko nas. Nas stanare i vodovod spaja jedino ista adresa. Milice Janković broj 3. Su nekad bile barake samačke, bile su porodiče tamo u produžetku je to bilo. Na ovoj adresi živim od 20. januara 1953. godine. I nisam menio ni adresu, ni ništa. Uglavnom, ceo ovaj kraj je bio pod brojem 3. Mada i sad ja sam pod brojem 3 i ovi komši oko mene. Sve je to pod brojem 3. Zlato, da vas pitam, vi živite u ulici Milice Janković broj 3? Milice Janković 3, guest stan broj. I koliko dugo živite na adresi? Ovde od juna 2007. godine. Ovde sam se oženio 74. godine i živim u ovoj kući sa suprugom, dve ćerke, zetom i četvoro unučadi. Tako da će i oni nastaviti da žive ovde. Ja sebe ne smatram fantomom, a sad on može kako hoće. 2008. dok su oni bili na vlasti, nismo bili fantomi. A ove fantome valjda Vučić napravio, pa eto. A gluposti, brate, nemojte da njega pominjete, jer je lažov ortodoks. Ma, ja sam nevidljiv, sam za sebe, a kamo li on da me vidi? Ko je taj da me vidi? Đilas? Da. Nema šanse u mene da vidi, ja sam nevidljiv. Mislim, neverovatno nešto. Ja sam ovde, nećete verovati, rođen u baš zgrada ovde, a imam 69 godina. Ne može da baci oko na ovu lokaciju ovde, znaš. Aha. Isto ko što je baci u Deligradsku i Kneza Miloša, znaš. To je i da. Ekonomija ljuta. Vodovod se nalazi na ovoj adresi od pre mog rođenja. A njega su navukli zato što je glup. I što hoće i da laže. Prvo, vodovod je preduzeće, a ovo su stanari ovde. I to se od pamti veka je ovako. Posle 38 godina nisam ja vanzemaljac, bre, ja sam i dalje radnik vodovoda i dalje živim tu. Pa on se ponaša kao da nešto zna. U stvari nema pojma. Vodovod je nešto drugo, a mi smo ovde ljudi koji su rođeni, koji su radili u vodovodu, stekli penzije, osnovali porodice i sve. A on nikad nije ni došao, on ni ne zna gde je ovo. Ali zato je našao fantomske birače. Pa može onda naziva kako hoće, došao nekad da nas vidi. Stižu sve računi, sve živo stiže. Nema, na koje će da stižu drugo? Jasno, hoćete da nam pokažete račun? Pa evo, sad ću da vam da pokažem. Evo da, šta smo videli? Jesmo videli koga obmanjuje? Ko obmanjuje? Gledaoce i građane u Srbiji. Vi treba da zovete ovde, znači, predstavnika Srbije protiv nasilja. Pa vi ste tu. Pa i da sa njima dva gosta Srbije protiv nasilja, da konačno, pošto non stop su dva neka naprednjaka, da oni vama odgovore, pa da donesu nešto, pa se sa njima takmičite. Pa vi ste tu, vi ste učesnik u našim skupovima, pa vi ste tu, ovde ste. Ja vas pitam kao novinara, ko obmanjuje ovde sada gledaoce, građane naše? Pa vi sve vreme obmanjujete. Ovo je ja, ovo sa ovim fantomskim biračima, to ja obmanjujem, ja? Toga možemo da se vratimo na zakon o elektronskim medijima. Ako se slažete. Ako imaš potrebu, samo moment. U zakonu o javnom medijima i informisanju, to je jasan. Vi ne bi radili ovu emisiju da ovde se poštuje zakon. Malo pristojnosti. Vi bi morali da odete na ovaj informer. Dobro, ako ćemo da verujemo svojim očima, onda ćemo verovati da ovi ljudi postoje, da se zovu tako kako se zovu, da žive tu gde žive. I to je problem sa tim optužbama za koje ne potražiš nikakve dokaze. I onda ljudi treba da govore ja postojim, ja se tako zovem i ja tu živim. Da.
i da to nikad ne prikažu televizije na kojim je glavna vest bila da su to fantomski birači. Nisu za ove. Da. Znači ima preko 400. Baš za ove. Baš za ove je bilo i žao mi je što te televizije obmanjuju svoje gledaoce i što ne govore da ovi ljudi zaista postoje, da to nisu nikakvi fantomi. Meni je to žao, a drago mi je što su gledaoci videli ove ljude koji nisu. Koji nisu fantomi, nego zaista ljudi koji žive na toj adresi koji glasaju svih ovih godina. Idemo kratko na pauzu, 4 minuta pa nastavimo.